došli ljudi. Evo ga deda. 82 godine. Evo on tu ulazi. Sve su domaćini ljudi, vredni. Inače put je super, evo pogledajte. Rađen dobro i... Drumovi su bili podizvođači. Ovaj kanal mi nije jasan. Tu voda ne može ni ovamo ni tamo. Pogledaj kako je uz brdo. Šta ima meni da ne bude jasno, kad nije jasno onima koji se razumeju. Evo pogledajte ovo vode. Gde ide ovo vode? Ta voda može samo u njive, u polje i nigde više. Evo već je tamo. Kako može dalje? Fizika je surova. Kako može uzbrdo tamo da ide? Ima li tu nivelaciju? Ali sam stručnjak. Nivelaciju. Sejte, sadite, mučite se i onda se evo tako uradite.